Naravno se da smo sad blizu nečega što možemo da kažemo da je konkretno. Znači ono što smo dobili prošle nedelje iz kancelarije KFE-a kao informaciju iz Beograda, to je da je raspisan tender od KFE-a za konsultanta, znači oni moraju da imaju konsultantsku firmu koja će voditi čitav posao. I koliko su nam rekli, čeka se saglasnost vlade da se urade studije izvodljivosti ne samo za Pirot, nego i za ostale gradova, mislim da su njih 5 ili 6 već u toj nekoj opciji. Znači, očekujemo eto do kraja godine da se tu nešto konkretno dešava, znači investicija koja će biti 10-15 miliona evra. Da pomenemo ova investicija ovdje preko 1,5 miliona evra, da opet pomenemo da smo mi već ukupno 3 miliona evra dobili za vodosnabdevanje kada je grad Pirot u pitanju iz programa KFE-a i kao što vidite mnogo para je uloženo da bi svim našim sugrađanima obezbijedili uredno vodosnabdevanje.